Dalje bivša potpredsjednica vlade. Pa jesam. Kako ko hoće, on me tako i nazove, neko bivša potpredsjednica, neko ministarka. Da, ali hvala na pozivu, baš mi je drago, volim da budem u tvojoj emisiji, zaista. Ali hoćemo na ti, hoćemo. Da, više iznenađeni time. Nekako mi se čini da mi to stalno gledamo, stalno slušamo, dozirano jedno vreme, prethodnih 1,5 dana. I ja sam, kad sam to videla, prvo da kažem, ja sam to postavila na sve svoje mreže samo iz jednog razloga. Prvo, da pozovem struku da reaguje. Drugo, da ljudi vide i ljudi treba to da vide. Mi to ne smemo da zaboravimo. Dakle, mi ne smemo da zaboravimo da ljudi koji su rušeni, neko lud i tako dalje. Evo, ja pozivam državu da počnemo da izdvajamo više novca za očuvanje mentalnog zdravlja. Ja pozivam struku, dakle, da se pozabavi tim stvarima, da edukuje sve nas. Ja se takođe zalažem da više niko nigde ne može da radi da ne prođe psihološke, psihijatrijske provere. Dakle, dokle više mi da stavimo... Više to da emitujete, znaš. Dobro, jasno je zašto. Zato što oni znaju koliko je to kontraproduktivno za njih. Dakle, oni odlično znaju, kao što znaju da na izborima ne mogu da pobede. Navikavamo se, to je jedan deo priče, a drugi deo priče jednostavno... Mi smo svesni da većina građana neće blokadere i onda mi... I onda šale, pa kao jao da ne... Mi imamo zakone, mi imamo institucije. Sat i po ili dva pre ove naše emisije dobili smo... Ovo je bila tišina. Oni su predložili prvo... Ok, nešto su predložili, evo, to je deo njihovog programa. Mada je... Ja mislim da nama svima jasno šta je njihov... Imao kao dođe Kellner i to. 4 godine, pa... Znači, i oni su ih otpisali. Da. Jesu. Ja mislim da sadašnji deo opozicije u parlamentu, dakle od... Milo Lompara, boga mi ni one stoji baš dobro više kod njih. Posebno posle ove izjave da klekne na kolena da nam se izvini za ono što su njegovi sunarodnici uradili. Lompar nije trenutno u tom nekom loncu i ne slažu se kao i... Mona Lisa, taj fazon, ne znam se ni da li je muško, da li je žensko, nebitno njegova stvar, ali... Čovek kaže, pa dobro, mi ćemo da odlučimo naše, neće ja lično, ali će doći naša delegacija. Ova iz Beograda kaže, pa ne znam, mi možda i nećemo. Ova kaže, profesorka jedna, mi ćemo da... Šta ćeš ti s piculom, čoveče? Ma nekaj. Dakle, oni tako pokazuju, po meni, Užilaca, ne znam ko beše više. Šta je za njih Kosovo? Znači, mi je to onu Sofiju i još... Strana sa zapada. Mi smo imali, zna se šta su i akcije i sve i učešće. Radujte se, ljudi. Ne mogu oni da se raduju, zato što je to umesto... Stigli ni u kolegijumu, pošto je počeo odmah posle jednog od dobra... Pre nekog vremena već razgovarao sa predsjednikom Azerbejdžana. Prvo, odnosi Srbije i Azerbejdžana su jako dobri. Mi imamo strateški sporazum sa Azerbejdžanom. Ne, nije to ideja. Ideja je samo da pomažem koliko god mogu da pomognem i da ne dam da ono... Sad je veliki deo tih stvari koje oni stavljaju, ne mogu to da nazovem ni informacijom. Dakle,